Evanđelje po Luki, 21. glava. Udovičin prilog. A kad pogleda gore, vide bogate ljude kako stavljaju svoje darove u kovčeg za priloge. A vide i jednu siromašnu udovicu kako stavlja tamo dve lepte i reče: zaista kažem vam, ova siromašna udovica stavila je više od svih, jer su svi oni priložili dar Bogu od svoga izobilja, a ona je od svoje sirotinje stavila sve što imala za život. Proroštvo o razorenju hrama. I kad su neki govorili o hramu, kako je ukrašen lepim kamenjem i zavetnim darovima, on reče: to što gledate, doći će dani kada se neće ostaviti ni kamen na kamenu koji neće biti porušen. A oni ga zapitaše govoreći: učitelju, pa kad će to biti? I kakav je znak kad će se to dogoditi? On pak reče: pazite da vas ne zavedu, jer će mnogi doći u moje ime govoreći: ja sam, i vrijeme se približi, ne idite za njima. Ne plašite se kad čujete za ratove i bune, jer prvo mora toga da bude, ali nije odmah kraj. Tada im reče: ustaće narod na narod i carstvo na carstvo, pa će biti velikih zemljotresa, gladi i kuge po različitim mestima, strahota i velikih znakova na nebu. A pre svega, metnut će svoje ruke na vas i gonit će vas, predavat će vas u sinagoge i u tamnice, odvodit će vas pred kraljeve i namesnike zbog mog imena. To će vam biti prilika da svedočite. Urežite duboko u svoja srca da se ne pripremate kako ćete se braniti, jer ću vam ja dati usta i mudrost koje neće moći da se usprotive niti da protivu reče svi vaši protivnici. A predat će vas i roditelji, i braća, i rođaci, i prijatelji, i ubit će neke od vas, i svi će vas mrzeti zbog moga imena. Ali vam neće propasti ni dlaka s glave. Spašćete svoje duše svojom trpeljivošću. A kad vidite da je vojska opkolila Jerusalim, onda znajte da je blizu njegovo pustošenje. Tada stanovnici Judeje neka beže u gore, koji budu u gradu neka iziđu napolje, a koji budu u polju neka ne ulaze u grad, jer su ovo dani osvete da se ispuni sve što je napisano. Teško trudnim ženama i dojiljama u te dane bit će naime velika nevolja na zemlji i gnev na ovom narodu. Pašće od oštrice mača i odvešće ih u ropstvo po svim narodima, a mnogobošci će gaziti Jerusalim dok se ne ispune vremena mnogobožaca. Dolazak Sina čovečijeg. I bit će znakova na suncu, mesecu i zvezdama, a na zemlji strah će obuzeti narode, tako da neće imati kud od muke huke morskih valova. Ljudi će izdisati od straha i očekivanja onog što ide na svet, jer će nebeske sile biti uzdrmane. I tada će ugledati Sina čovječje kako dolazi na oblaku s velikom silom i slavom. A kad se ovo počne zbivati, ispravite se i podignite svoje glave, jer se približava vaše izbavljenje. I kaza im jednu priču: pogledajte smokvu i sva drveta. Čim primetite da pupe, sami znate da je leto već blizu. Tako i vi, kad vidite da se ovo zbiva, znajte da je carstvo Božje blizu. Zaista vam kažem da ovaj naraštaj neće proći dok se sve ovo ne zbude. Nebo i zemlja proći će, ali moje reči neće proći. Ali se čuvajte,
da vaša srca ne otežaju od mamurluka, pijanstva i briga za život i da vam taj dan ne dođe iznenada kao zamka, doći će naime i na sve koji stanuju po svojoj zemlji. Nego brijte i molite se Bogu u svako doba da budete kadri da izbegnete sve ovo što će se zbiti i da stanete pred Sina Čovečijega. Danju je učio u hramu, a noću je izlazio i noćivao na gori koja se zove Maslinska. I sam narod je rano ujutru dolazio k njemu u hram da ga sluša.